Pozdrav, gladna braćo, evo nalazimo se u točionici Narodne fronte 2, ovako ratna adresa. Tešku kategoriju sam doveo ovdje u točionicu, dvije su lokacije, mi smo na njihovoj drugoj lokaciji. Sa nama je tu Šime, Đa Šime, Gabud, njega znate, isto ste gledali ga u našim emisijama. I Baltez, masonerija, fitness entuzijast, gurman, voli jest pričat, a ti voliš trenirat. Volim trenirat i jest. I jest, tako je. Ti imaš flambirani burger, kombinacija slatkog ono, luka, ananas. To ćeš mi reći, baš me zanima. Sad ćemo da vidimo. Pjeskavica, cheddar sir i vjerovatno još tu nešto unutra. Tu je i pohani luk. Znači, kao prilog, ti imaš fino rastopljeni sir po burgeru. Isto, koliko vidim, imaš luk, imaš špek, pjeskavica, krumpir. I, ajde, tvoj ću predstaviti. Ti imaš grilovani sir sa pljeskavicom. Umjesto, znači, peciva nema. Nema. To mi se sviđa ko ono priča. I ja imam mac and cheese burger, znate što je mac and cheese, isto s pljeskavicom. I pljeskavica iz Leskovac. To je to. Čas, svaka čast. Sad imam nazivu thumbnail, Srbi protiv Hrvata, da. Ratuju. Ko je najbolji burger? Ko je najbolji burger? Ratuju burgeri. Okej. Ništa, idemo probati, dečki, pa ćete mi reći. Uj, jebote, tvoj ima ovo gore. A, je, sad ima ban, ima ban. Da. Je, je, je. Vakcinisan sam burger. E, Šime, moram te nešto pitati, jesi mi stavio one tablete u hamburger, ovaj, u burger? Izmenjeno, ubačeno. Može, može, hvala. On je inače došao ovdje da uzme neke preparate od mene i dobro preparate. Jer čujem da ga prozivaju. Joj, brado! Znači, dosadam bradu, da. Ozbiljna priča. Ej, duša. Da, ti imaš sir, baš ono, super izgleda. Tvoj mi izgleda onak najposebnije. S obzirom na kombinaciju, šta je unutra. Da. Koliko paziš ti na prehranu, čisto da ljudi znaju? Čekaj, ti kažem sam. Viš ispod ti ove strane. Ne, dobar im je čip, stvarno dobar. Da. Baš. Znači, stvarno, što se tiče hrane, 365 dana u godini, uglavnom, znači, vodim totalno iskreno, znači, cijele godine. Dozvolim sebi ovo jednom u, znači, naravno, kao pritom, imaš uvijek neku proslavu, nešto, ne možeš biti debil i jeste kao poneti i činiju sa piletinom i kao, sad ću ja pojedem svoje. Ne, ali u principu, konstantno držim neki svoj ritam i to je to. Ali, kažem ti, ne. Ipak, život je jedan, jel? Što te propustiš ovakve burgere? Pa, to hoće. Ili takav. Znači, ovo četiri burgere, znači to je bar četiri dana godišnje kad ja moram da... Hoće moj paradajz. Daj, svega. Što ne ideš paradajz? Pa srami se, ono... Što nemojš paradajz? A pun je vakcine. A, ja. Zato mu i dajem. Znači, voli. Ja nisam nikad jeo ovako kao ti burger. Ti, s obzirom da si i trener, i Hrvač, i... Svašta nešto. I svašta nešto i prenosiš preko granice ovaj... Nemoj sad u detalje. Dobar, dobar. A znaš da, kako u komentarima pišu, ja samo jedem i vićem top. Odlično, odlično. Fora. A gledajte ovo. Tvoj ima naj... Ako ja dobro vidim, deblji burger pljeskavica. Jel'a, baš ona komad mesine. Jel'a, da. Znaju šta volim. Inače, isto da vam kažem, ova lokacija ima i super pive. Počeli su kao pivara, znači, rade svoj lager, IPU. Svi volite pivu, piva vam je dobra. Kako svi ne želeš? U društvu najbolja. Kako svi ne želeš pričati? Nije. Piva je dobro u društvu najbolja, pogotovo ako je to društvo balkansko, jel? Mi smo ovdje balkanci. Čekaj, ti jedeš jako puno mesa, jel' tako? To je kilu... 800 kg, dnevno. Dnevno, to je znači pravilo. Pa, toliko je meni, okej. Za moje potrebe, za takmičenje, za ono što meni treba, 800 kg mesa dnevno. A koliko treniraš dnevno? Pa jednom dnevno, 4-5 puta nedeljno, zavisno kako to je to. Sad i po vreme. Koliko mi treba za trening? Ništa, tu, sad. Sve treba bude po pesu, ono. Nema da se kao sad jedem ne znam koliko, pa 3 sata treniram. Jedem da odradim trening. Hrana ili trening?
Na treningu hrana. Ubio ti s pitanjem. Ubio. Odmah sam stao, zapucao kao... I vidi, trokirao. Evo iskreno... Ja sam gurman, ja mislim kao i sve odrežo slovo. Pa, tako smo se i okupili. I hrana je... Vidi, za dobar trening mora biti i dobra hrana. Ali ako se ovdje kope, da ćeš raditi dobar trening sigurno hoćeš. Malo ćeš da otpavaš, ali ćeš raditi dobar trening. I to sutra čak bude najbolje. Kad se slegne, kad uđe u sve pore. Tako da ljudi, vidite ovdje da ljudi koji su u treningu, ima ih dalje, znači mogu jesti ovakvu hranu, znači predrasuda je. Naravno, ne često. Pa to, pojem nije pojem da samo ješ svaki dan. Ovo je mnogo dobro. Da li tebi paša je ta kombinacija sira, mislim, s obzirom je to dosta ovako masnije, ali nema kruha, pa zato... Definitivno mi je neobično, i zato što je prvi put, onda mi je ono, doživljaj. Jer sad, da li bi ga svaki put uzao, ne. Zavisi od dana kako sam raspoložen. Ali moraš biti gladan, je li tako? Jeste, moraš biti gladan. Ovo, još problem je što ovo kad se raširi kasnije, tek onda osjetiš koliko si pojeo. Sad ide, vidjet ćemo za sad. Ti zapravo imaš dijetalni, ako gledam što mi ostali imamo ovdje za stolom. No. I sad, ajde, evo, ananas, da li ti s ovim slatim lup, mislim, da li ti paše? Vrhunska kombinacija. Ovo je kao karamelizovani luk, je li tako? Da. Ovih. Dobro, on je najmanji pa su mu dali s najmanje kalorija. Dobio sam pivo kad ostavio. I još mu zapalili pa mu isparilo pola. Ja sam rekao da mu probaj malo zapaliti bradu, ali nije me htjela poslušati konobarica. Ne, da idem ponovno kako izgleda. Gabo, slušam, jel ti problem bilo jesti ovaj burger? Nije. S obzirom da ga moraš sa vilicom. Viš da sam ga rastrančirao, sad to ide. Da, malo režem ovom. Iako si ga pristojno pojao, moram reći, s obzirom si inače Balkančina. Znači, ko? Pa ja sam gospodin ovih bio. Prije nego što dođe Philly's cheese steak, to ste čuli što je onaj sandvič sa rezanom svinjskim filejem da, sa lukom. Amerikanci to imaju. Gleda sam ga. Od 1 do 10. Znate, ja sam, vidi, ja sam dosta kritičan. 9,5, to ipo mu je za veličinu. Da, ali definitivno nije jako, ono što kažem opet, banj je lep, svež, meso je definitivno svež, ukusno, meso 10 sigurno, ovo sa ananasom kombinacija prvi put probam, top, ali eto da je malo već, šalim se, ljudi, ovakva hrana treba da bude za uživanje, tako da ne treba sad to, ako dobiješ ovakav burger, nije gušt. Da, ne bi ga toliko peciva svega, ne bi ga nije osjetio. Ne bi, nije uživanje, ovako je tako da je porcija taman, sviđa mi se, tako da, 9,5, to je ipo ćemo, to je ipo dolazi posle. Gabud, jel ti top ili ti je manje top? Top mi je 9 za okus i 10 za kreativnost. Slažem se. Je, da, jeste. Da, stvarno. Treba vam primetiti da... Da, pohvala, da. Tako je. Vi masoni iz Srbije koji su... Posebna loža. Posebna loža. kakav ti je ovaj... Burger je... AstraZeneca burger. Burger je... Odličan, s tim da moram dati malo manju ocenu, što će biti 8,5. Iz jednog prostog razloga, to nije versatilan, a to je jako veliki problem, što taj sir ne može da se uklopi svakome i ne može u svaku situaciju. Znači, kad si raspoložen za njega, čista 10, kad nisi, može da ti presine. Evo ja sad malo iznojim od njega, znači baš fali mi nekog peciva. To zato što piješ puno ime. Pa da, to sad nije tema, mislim, ne pričam sad o tome. Da. Zašto si sad ubacio alkoholizam? Ali ne, ja mislim da je još 8,5 dao, jer smo paradajz stavili. Da, to sam morao da izvodi, ali dobro, to se ja kriv, nisam naglasio. Dao sam ovom mladiću da se malo posladi. Moj, ja bih rekao da je moj nekako, pa najoriginalniji u smislu, burger, mac and cheese. Da, ja volim mac and cheese, volim burger, tako da je super kombinacija paše. Jedino što bih nekako rekao da je možda moj najkaloričniji. Tjestenina sa time, tako da, mislim, mogao bi sad ovo ja pojesti do kraja s krumpirom, ali onda bi se ono zatvorio do kraja. Devetka, evo, to je za ideju 10. Tako da svaka pohvala. Dečki, ništa onda, jel možemo na iduće jelo ili... Naravno da možemo, pa kako je čovjek? Philly's cheese steak, Ameri ga rade,
svinjači file lijepo narezan, čedar sir unutra, kupus, koslo, salata, umaci, mislim da je to onaj malo začinjeni krumpir slatki, batata, moguće, kak mi izgleda. I ovaj, ajde vidi, ne, li je slatkast? Je, okej. Okay. Znači, izvrsno mi izgleda ovo sve, pola porcije sam naručio, jer mislim da bi se, ono, ti si već rekao da ćeš morati odraditi trening. Probamo, a? Hama, hama. Zanga, zanga, zanga. Ok, ovo je nešto malo više po mom guštu. Buljira je li? Pa sad od ovo, da, malo mi, ono, ima tog mesa koje, ono, meni jako paše. Ne smetaš da je svinje iz Srbije to, ne? Ne, ne, malo mi smeta, ali ajde. Kaže da nije tako fin, ne bi ga jeo. Da je okej mi to što je Novosadska kuriš, ali, no. ali da je ova Beogradska... Da je malo izbjela, ali ja. Dobar, dobar. Sve što mogu ili uzimaju od seoskih domaćinstava, rade svoje sokove i ono što je ključno, to će se vama svijet koji ste u treninzima, nemaju kole, nemaju fante, nemaju tih stvari uopće u ponudi. To je recimo jako čudno i drugačije, što bi znamo da smo tražio sam u burger baru. Tražio sam malo prije Coca-Cola Zero, ženijamo, dobio sam domaći sok od Zove, što je odličan. Mi se šalimo ljudi, mi obožavamo Novi Sad, volimo Srbiju, imate fantastičnu hranu, čak bih rekao u nekim pogledima roštilja i ideje bolje nego Hrvatska, tako da ja iskreno kažem kako je, neke druge stvari naravno su tamo bolje kad dođeš u Dalmaciju, Istru i to. Sokomesno ti proizvodi, tako vina. Je, tako je, znači svaka zapravo zemlja ima svoje najbolje, a nas je spojila hrana. Tebi kao isto čovjeku koji trenira i voli jest, da bi naručio ovo ponovno? Ovo definitivno, na ovo ću da se vratim ovih dana. Eto ga pola sata kasnije. Otišao kući nešto dobio i vratio se nazad. Da, meni je ovo isto oduševljenje, evo, meni je ovo jako paše i ova, kad bi dobili cijelu porciju, bila bi tamana. Tamana, da. Tamana. Gabut, koliko ti je ovo top od ljestvice od 1 do 10? Ovo mi je bolje od ovog burgera. Dobro. Više volim isto, šta ćeš rekao, svinjetina? Da, svinjetina. A ja sam generalno baš svinju jako volim. Tako da mi je baš dobro. Podsjećate malo na, na Hrvatsku. Da, tamo da, da. Praziti. Nostalgija, sad sam se rasplakao malo prije. Sad samo ostani u ovoj poziciji. Ja li imam? Ja li imam? Ocena za kraj. Pazi, moram da primetim jednu stvar. Ajde Batat, Batat, u ovom izdanju ga mi se sviđa stvarno. Da. Ja ću Batat ne volim, ali u ovom izdanju... Nisam ja ljubitelj Batat, da. I brate, ovaj chili sos. Jel'a? A volim ljud. Tako da mi ovo, brate, laga na desetka. Svaka čast. Okej. Okay. Gabut. Sam prekidao još jedan. Sorry. Kako sam sam prekidao kad znam da je top. Jesi mi tako, sam pogledao tako, u Hrvat. Top. Top, top. Deset. Dok lava ne probam, svinja je kralj životinja. I tako da i ovaj sandvič je kraljevski, odličan desetka. Ništa ljudi, desetka od mene isto, jer je poseban preporuk ako dođete u točionicu. Osim što se možete dobro utočiti pivama, probajte Philly cheese steak, burgere naravno isto tako. I evo ljudi, imate li vi nešto za kraj reći? Bez dojksa. Top! Gledajte nas, pratite Just Šime, Baltez, Gabuda, mene i ništa. Ja se nadam da ovo nije zadnje gostovanje u ovoj kombinaciji. Definitivno ne, što se mene liče tiče. Drago mi je da sam vas upoznao, konačno. I iskreno da vam kažem hvala vam što ste me doveli na ovakav obrok. Inače, ostao bi ja negdje sa pirinčem i piletinom, tako da hvala momcima. Učinili mu uslugu za života. Bukvalno. Ništa ljudi, bok i gledamo se. Pozdrav.